Sofra Sredom je podcast dobrih priča iz Srbije i regiona. Moje ime je Ivan Brkljač, a moj kolega Bogdan Srbljin i ja ćemo svaki srede u Mokrin Hausu ugostiti novog gosta ili gošću iz najrazličitijih sfera našeg društva. Od avanturista i sportista, preko umetnika i preduzetnika, do jednostavno zanimljivih ljudi koji rade cool stvari. Uživajte u podcastu Sofra Sredom, koji se jednom nedeljno snima pred publikom na tremu kuće na Ravnom bregu. Baš ovde, u Mokrinu. Nemanja je preduzetnik kratke koncentracije, kako on sam za sebe kaže, tako da je u prethodnih 7 godina radio na podizanju par startup projekata. Neki od njih su Fishing Booker i Laptop Friendly, za one koji prate našu startup scenu sigurno znaju za te projekte. Već nekoliko godina se bavi preduzetničkom edukacijom kroz Source Institute, a odnedavno vodi razvoj i rast Data Analysis platforme. Nemanja je, mogu kažem slobodno, moj prijatelj kog sam upoznao kroz ovaj svet coworkinga i co-livinga i neko ko zaista drugačije razmišlja od drugih. Proveo neko vreme i u Africi i o tome ćemo pričati u podcastu, čućete, bio je zaista zanimljiv razgovor. I nismo se samo dotakli preduzetničkih voda, nego generalno kako on razmišlja o životu u Srbiji, da li otići, da li ostati. I ono što je neki osjećaj je da je taj razgovor treba da se nastavi. Mi smo se dogovorili na kraju razgovora da se ovo ponovi za neke godinu dana i da probamo da vidimo gde smo od tada do tada stigli, da kažem. Tako da ovo je prva, nadam se, epizoda nekog našeg razgovora. Ja sam zaista uživao u razgovoru, tako je on rekao sam da je i on baš bio pomeren, tako da nadam se da će se i vama dopasti ovaj razgovor. Uživajte. Kogod je pročitao najavu, pa je Nemanja, u stvari najbolje, možda si ti prvi predstavi, reci kako ti sebe definišeš. Pa kao ono što sam pomenuo u najavi, bukvalno mogu da kažem ono kratkog, AD, kako se kaže na srpskom ADHD, taj to je poremećaj, nešto, poremećaj, pažnje, tako nešto, da. Mogu da kažem ono kao preduzetnik sa poremećajem pažnje, ono, ne mogu da izdržim više od godinu i po dana da budem samo fokusiran na jednu stvar i onda moram da se igram sa raznim nekim projektima. Dobro, znači, evo, razvio si razne projekte, što kod nas jesi i pa ništa zapravo, pa sve je bilo globalno, kretalo je odavde, pomerali smo se ono na različite lokacije po celom svetu, ali... Ajde, ok, ajde se vratimo. Ajde, kako počinje sve? Ti, ono, neka redovno odrastanje, ili tako, sve okej? Da, rođen sam. Dorodno. Sve okej, i onda, ne znam, u kad u prvom trenutku ti prepoznaješ da je neka tehnologija ili IT nešto što tebe interesuje i kojim prvom trenutku to postane više od interesovanja, a postaje neka vrsta zanimanja? A je neki, recimo, taj neki, ono... Da, kapiram te. Pa jednostavno krenuo, imao sam tu sreću, zato što mi se otac bavio građevinarstvom, da smo imali računare, realno kad sam bio jako mal u kući i negdje sam počeo se igram sa računarom još kao ono, no, malo prije osnovne škole, ali pravo ovo što ti kažeš, kad sam se počeo da interesujem oko toga, bilo je negdje treći, četvrti razred osnovne škole, saznao sam da ima neko prijatelj koji ima kompjuter servis, onda sam otišao da učim kako se sklapaju računari i onda odatle tamo sam upoznao nekog čovjeka koji se bavio programiranjem igrica, pa sam bio, pošto sam igrao jako puno igrice kao ja bih volio da ovo naučim, i onda sam odatle to počeo da učim, mogu kažem da tako negdje od osnovne škole krenulo. Neko interesovanje. I kad to prestaje da bude neki kao hobi, nešto zanimanje, kao nešto interesovanje i postane da bude nešto što ti shvataš da ćeš se profesionalno baviti time? Pa mislim da je počelo od toga što je bilo jako zabavno, negdje krajem srednje škole, tad su bila ono prva učenja, taj koncept se u popularnoj reči hakerisanju zove phishing, a dobro. To je da napravite da stranica izgleda identično kao recimo login stranica Facebooka. Dobro. Onda pošto ljudima samo promeniš, nije facebook.com, nego fbk, da, nešto samo .com, da ljudi, kao a to je to. I onda je krenulo od toga, kad sam naučio, gledao sam neke tutoriale kako to može se uradi. Čekaj, to je pre YouTube vreme, ili tako? Da. Kako, gde si gledaju tutoriale? Pa imaš, mislim, celo internetu, imaš 4chan i te različite forume koji su ti ono bili za različite, mislim ono kao nišnje, da kažem geek forumi za ekipu. I ništa, krenulo je toga, bilo mi jako zabavno to što mogu pošaljem prijateljima tu stranicu, kao ha ha ha, vidi ovo, jer to je bilo već srednje škole, zapravo, da, to je bilo kraj srednje škole, tad je Facebook počeo da se pojavljuje, MySpace je polako nestao. I ništa, pošalješ im kao ha ha, pogledaj ovo, oni se uloguju i ti uzmeš njihove podatke i odatle krenulo. A profesionalno onda kreće sa fakultetom, tad sam otišao. Kad si prvi neki dinar zaradio od toga? Prvi dinar sam zaradio negde na drugoj godini fakulteta, zamolili su me da napravim neki sajt, stranicu. Pa ne, više je bila stranica kao jedno, sajt, ajde tako da kažemo, da, bilo je ono kao, krenulo je toga, ajde napravi nešto i da, bukvalno to. I dobro, ajde, šta je Fishing Booker? Ništa, ukratko, kad sam završio fakultet,
počeo sam kratko radim u nekoj kompaniji i zbog toga što mi je bilo kao, ne mogu sa autoritetom jako lako da se borim, bilo je kao, ja hoću nešto drugo da radim. Isto vrijeme kad sam počeo se spremam da idem u Berlin u tom trenutku, pošto je kao bila prestonica neke muzičke kulture koja se meni sviđala, plus različiti programiranja i kao start-upova, sam bio kao, spremam se, i drug iz srednje škole iz fakulteta, Vukan, koji je CEO Fishing Bookera danas, je bio kao, e, ja sam krenuo da se igram sa ovime pre nekoliko mjeseci i kao pravim te neki sajt za brodove za dubok okeansko pecanje, hoćeš da probamo pre nego što odeš za Berlin, da se igramo sa ovim. Kako je njemu upalo na pamet da se bavi preko okeanskim pecanjem iz Srbije? A, pa dobro, ukratko, predlažem i njega da pozoveš jedan put, ali ukratko, da, ali ukratko, imam veliku strast prema tome, jednostavno. Kad to je kao radio generalno, pa onda teo. Pa da, jako je volio da ide na, znači, pecao je. Našao je problem koji nije imao rešenje. Upravo to, znači klasična stvar, ono, kao jednostavna stvar koju je volio, pecanje, po celom svijetu je li putovao, smetalo mu što ne može da proveri kakav je brod, ko je kapetan i tako dalje, primetio da ima rupu u toj celoj kao analogna industrija koja treba da se digitalizuje, ajde da probamo, prvi testovi sa ono Google advertisingom, ljudi kupili i to je to. I praktično, Fishing Booker je praktično Airbnb za ljude koji vole, mislim, ali to je nekako definicija. Booking.com, Booking.com, za ljude koji vole brodove, sportsko pecanje, okeansko, ali, duboko okeansko sportsko pecanje, da. Ok, cool. I koja je tvoja uloga bila tu? Prvo sam krenuo kao da programiram, onda se to nekako suptilno pomeralo, kao što sam od uvijek volio, to je kao marketing i biznis deo, tako da se dosta igrao oko tog marketinga. Tako da moja, mislim, pogotovo, znaš, ono, jako je teško kazati koja je uloga, zato što, na primjer, dok imaš bilo koji projekat ispod 20 ljudi, tvoja uloga je svašta. Tako da je bilo malo programiranje, malo marketinga, malo HR-a, malo operacija, malo salesa, tako da se baš onako menjalo, ali kažem, ajde, nešto što je meni najviše leglo je bilo tu između programiranja i marketinga. Jer ti svetovi se polako spajaju. Svako. I dobro, i koliko si dugo bio, u kom trenutku si se pridružio priči, u kom trenutku si izašao iz priče, kako, zašto? Pa, pridružio sam se priči bukvalno recimo dva mjeseca, znači Vukan je krenuo i dva mjeseca kasnije bio, evo ćeš da probamo zajedno. Dobro. I onda sam se priključio njemu i onda smo odatle početi da vozimo i to je bilo negde ja sam priključio negde septembar 2013. Tako nešto. Dobro. Full, kao, do tada sam ono bukvalno, do 4 popodne sam radio u firmi u kojoj sam radio, a onda do 4 popodne smo sedeli u Ubiznis centru, smo iznajmili kancelariju i tamo smo sedeli do 12:01 uveč. A full je kao krenulo februar 2014. i negde, ja mislim, jun 2016. sam se povukao. I razlog je nestandardan za srpske uslove. To je. Pa u srpskim uslovima bi bilo da smo se posvađali, drama i sve to, Vukan je jedan od boljih mojih drugara i dalje. Dobre. Razlog je bio samo, pecanje mi nikad nije bilo nešto što me zanimalo, a dokazao sam sebi sve što sam teo, to je da mogu da podignem start. Šta je Fishing Booker bio tad, šta je danas? Kad sam ja izlazio ili kada... Kad si ti izlazio i šta je on danas? Kad sam se ja povlačio, Fishing Booker je bio, ja mislim, negde 15-17 ljudi, tako nešto, a danas je to 78 ljudi. I je li to... Mislim, je li to prerasto startup? Više nije... Pa moglo bi se reći da je prerasto. Pogotovo zato što baš skoro smo neko imali diskusiju. Znaš, način na koji nama popularizovan koncept startupa po tom američkim uslovima, rasti, uzima investicije, trče ka tome da prodaš, je dosta bio drugačiji od onoga ka čemu je išao Fishing Booker. Fishing Booker odvek, ono, bila je želja Vukanova i to je veliko moje poštovanje prema njemu, jer je to napravi lifestyle business. I u tome je uspio. Mislim, i dan danas Fishing Booker nikad nije uzeo eksternu investiciju i vlasništvo je samo ljudi koji su bili deo Fishing Bookera. Tako da, bukvalno da, moglo bi se reći da je to sad onako stabilan neki biznis. Jako je ono teško sa tim definicijama startupa, ali da. I dalje u Srbiji to tretiramo kao startup, I guess. Mislim. Da. Izvini, malo mešam. I dobro, i u nekom trenutku, šta ti onda dalje nakon toga? Da bi si neko vreme proveo u Africi, zašto, kako, šta se tu dešavalo? Kao da igramo za African Beats. šalo na stranu. Ništa, znači jednostavna stvar koja se desila tada je bila da sam proveo, kada sam se povukao iz Fishing Bookera, u isto vrijeme neka ekipa ljudi koji sam upoznao stranaca su me pitali da se pridružim, da zajedno pokrenemo nešto se zove Source Institute, koji je edukativna institucija za ljude koji počinju, preduzetnička edukativna institucija. I imali smo jako puno projekata koje smo radili konkretno, ovo što si pomenuo, u Africi, od cijela kao... Dobro, šta ste radili u Africi?
Pa u Africi ono što sam radio najviše je bilo oko toga da... Čekaj, to je bila neka edukacija, ili tako? Da, da, bila, mislim, preduzetnička edukacija. Ajde, recimo, neko ne zna ništa, ti tamo dolaziš, kako, zašto, šta radiš? Da, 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 ništa. Ovaj, bio je neki proces selekcije različitih ideja, odnosno kao ljudi koji su kao krenuli da prave neki svoj projekat u Africi, dobro, znači ljudi iz Afrike. Oni su izabrali jedno 16 projekata. Koje zemlje? Bukvalno sve što ti se ubrekao Sub-Saharan Africa, znači sve ispod Egipta pa na dole. Mogli su da apliciraju i bilo je bukvalno 16 različitih, ono, Zimbabve, Zambija, Uganda, Ruanda, Kenija. I vi ste tamo imali praktično start-up akademije? Kao tako nešto, tako da, nešto, upravo ne? Tako. Znači imali smo start-up akademije koje su ono, po godinu dana trajale u pauzama. Jeste se vi strateški odlučili da to bude Afrika ili se nekako desilo da to može da bude? I jedno i drugo. Prvo je imalo prostora, prvo ima prostora dosta za neku edukaciju zato što je novo, kao ceo market je jako nov i onda ima dosta prostora da nekako ljudima malo predoči. Najveći problem koji je danas u toj preduzetničkoj edukaciji što svi pokušavaju da se ugledaju na tu Kaliforniju mm-hmm. i pokušavaju da se ugledaju na Ameriku, a stvarno je smešno ići sa tako nečim iz prostora što je svako podneblje drugačije, svaka zemlja je drugačija mm-hmm. i tako dalje. I onda nekako se potrefilo i misija koju smo mi imali, a to je da radimo edukaciju zemalja koje su, da kažemo, ono, van zapadne Evrope. Zemlje koje su tek počele kao da postaju, jako mi je teško nađe srpsku reč, emerging markets. Da, to, kako se kaže, da, rastuće tržište. Rastuće tržište, da, kao što su Balkan, kao što su zemlje u Africi, kao što su zemlje u jugoistočnoj Aziji ili tako dalje. I ovaj i jednostavno je ono kao potrefilo se da je sa strane strategije jako dobra za nas kao peer to peer. Koliko je teško. Da. To je neka vrsta mentorstva u okviru iste ono, generacije, da, ajde. Da, upravo to. Tako da ono odatle je krenulo i onda i šta je ajde nekako tvoj ono provesi neko, koliko si proveo tamo? Sve kad se spoji. Pa sve kad se spoji, nekih 3 godine, proveo sam 9 mjeseci, recimo. I šta je ono nekako, šta je neko iskustvo koje ti nosiš iz tih, jer ajde da kažemo, ono, rastuća tržišta, Balkan si nekako stavio u tu neku istu kategoriju, mm-hmm. dakle postoje neke sličnosti, sigurno postoje ogromne razlike. Ovaj, koje je neko tvoje iskustvo koje si odatle, znači uglavnom mi idemo, ne znam, dosta, gledamo ka zapadu i onda idemo tamo da steknemo iskustvo, pa da se s tim iskustvom nekako možda vratimo ovde. Koje je neko iskustvo koje si ti pokupio u jednom tržištu koje uopšte nije tako da možeš kao da puno iskustva crpiš odande, nego je neka vrsta... Šta je neka... Pa jedno malo... nebitnije... Da, razumiješ što će me pitaš. Jedno od najbitnijih iskustva je da ništa ne podrazumevaš. Mm-hmm. Znači, jedna stvar koja je ono najveći, najteža stvar bila meni, jer ti dolaziš sa nekim iskustvom i fokusom kako se dižu startupi, odnosno kako se kao pravi preduzetnički projekat na internetu iz zapadnih zemalja. I ti dolaziš onda u zemlju gde kao pokušaš sa ljudima da pričaš kako oni mogu da iskoriste rast kroz različite socijalne mreže, rast kroz različite projekte koji postoje na internetu, tako zaustavi i kaže, jel si svestan da 92% ljudi u ovoj zemlji nema mobilni telefon? Kao, a kamo li da pričamo o nekim drugim stvarima. Tako da koncept marketinga, koncept rasta prodaje je totalno drugačiji. Ja se sjećam ono kad si mi pričao ono da si bukvalno preko kredita plaćao šišanje. Ono, što je meni delovalo recimo potpuno logično, iako to niko se nikad nije... Da, ima jako lepa priča. To je bilo nešto, ti dođeš kod frizera, bukvalno uplatiš mu kredit, to je bila... A to smo pričali pre neko vreme. Tako je, M-Pesa se zove to. To je bukvalno ono što je Telenor nekako pokušao kod nas da uradi na neki način. Pa čak i više. Znaš koja ti je bila? Situacija je bila zato što u Africi generalno, mislim, ekonomija i uopšte kao taj neki finansijski svet nije bio toliko nešto pretjerano razvijen. Tako da su oni imali jako zanimljivu situaciju, a to je da se koncept banaka preskočio i zapravo nije išao na ovaj standardan način koji mi imamo kartici, bankovne račune, tako nešto, nego su bukvalno... teleoperateri preuzeli tu ulogu, mm-hmm. tako da su ti napravili tvoje SIM kartice koje imaš u isto vreme i tvoj bankovni račun. Tako da, na primjer, ovaj, nije bilo konkretno šišanje, nego je bilo, radio sam one kikice celu glavu. Da, što je bilo sa frizerom, da. Ovaj, da, ništa normalno kod mene, ali da. Radio sam te kikice ovaj, celu glavu i bilo je fora kada sam završio bio sa time. Ono kao, pitao sam ok da platim i one kao pokažu mi, bukvalno kao pošalji SMS, kao što imamo
u onim različitim reality showima, pošalji SMS da glasaš za nekoga. Da glasaš za kikice. Da, da glasaš za kikice, ovde je bilo da platiš za kikice i, ovaj, i, i bukvalno funkcioniše na taj način. Znači imaš jednostavno ili teleoperatere koji su imali to već ugrađeno kod sebe. Je li to, mislim, je li to ono porezivo? Mislim, je li to, kako ti kažem, je li to... Da, da, sve funkcioniše kao bankarski sistem, samo što su preskočili te koncept zašto bi ti morao da se mučiš sa novcem i, i sa karticama, ka, običnim kreditnim ili debitnim karticama, kad ti već imaš SIM karticu kod ljudi. Na svako neki ima... način to je i progresivnije od ovoga što mi danas radimo. Da, zato što ono što sam ti rekao, kod njih je jako zanimljiva situacija. Svako ima mobilni telefon, ali ne pametni mobilni Aha. telefon. Tek su pametni mobilni telefoni počeli za recimo zadnje 2-3 godine da budu, bar ono što sam ja bio počeo da primećujem, ali ovaj, svako ima običan telefon i svako ima SIM karticu i znaš, oni imali su taj koncept fiksne telefonije, manje više preskočene isto. Nego je se da. Prešla na tu mobilnu telefoniju. I to je jako, jako je dobro, zato što olakšava, mislim, jako dobro i loše sa neke strane, ali za kapitaliste, jako dobro iz prostora razloga što mnogo lako ljudi mogu da, da kažemo, ono, menjaju vrednosti, odnosno da plaćaju različite usluge za bilo koje stvari. Ja nekako gledam, znaš, ta neka startups, taj neki startup svet koji postoji na zapadu, kod nas malo, još uvek nekako, mislim, prvi svega, mnogo kaska, ali mene zanima, sad kad ti uporadiš ta neka, pre svega, ajde da vidimo, gde ti misliš da je danas srpska startup scena u odnosu na, proveo si vreme i u Kaliforniji, bio si, radio si, mislim, bleo si tamo, znaš, poznaješ generalno, da kažemo, ajde, globalni, da. Globalnu startup scenu. Ovaj, reci mi samo, kako, kako vidiš tu u Srbiji, gde se ona kotira tu? I još jedna stvar, u to, koja je recimo komparativna prednost naša u odnosu na neka druga tržišta, bilo da li su to ljudi ili iz koji aspekti toga. Ali ajde da počnemo od prvo. Znači, gde se tu kotiramo pre svega? Ne kotiramo se. Mislim, mislim ne kotiramo se. Da ono kao budem... ne, ne, sa apsolutno da, brate. Ja sam, ne, ja sam, dobro, dosta sam direktan, to već znaš. Ovaj, generalno mislim da i pozitivna i negativna stvar kod Srbije je to što mislim da prosječno provedemo bar 30% svog života kukajući na sve okolo. Dobro. I, i naravno jeste teško, uopšte ne kažem da, da je svima super u ovoj zemlji, ali dolazeći iz jedne obične porodice, apsolutno sam morao od nule da gradim sve i sve što danas sam napravio, bukvalno sam tako napravio. I jedna od bitnih stvari koja je ono kao, kada izbaciš malo kukanje i kada se fokusiraš, na, sve je teško. Znači, naravno, ako si izabrao da se baviš podizanjem biznisa, nemoj da očekuješ da će to biti lako. Da si ceo da bude lako, onda bi dobio ono, listu stvari koje treba da ispuniš, bio bi plaćen za to i to bi radio u zavisnosti šta te tačno zanima da radiš. Ali ako počneš da praviš neki biznis, to je jedna od stvari koje je kao najteže ljudi odmah kao, ovo je teško. Tako da sa te strane, to je s jedne strane najteža stvar kod nas. S druge strane, pozitivni aspekti toga u Srbiji koje ono stalno ću govorim je ljudi koji su zbog našeg sistema školstva, zbog okruženja u kome smo odrasli, ljudi koji su koji zapravo imaju neko znanje, stvarno imaju dobro znanje na nekom globalnom nivou. Ono što je veći problem sa njima je samo strah u tome ideja da smo mi nešto niže po nečemu odnosu na druge zemlje. Znaš Radeta Joksimovića? Da, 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 da. Recimo on je rekao, jednom trenutku smo razgovarali da je komparativna prednost nas iz ovog balkanskog dela to što se ceo život nešto Lovimo. Moramo da se snalazimo da. I da smo u stvari u, u rešavanju problema mnogo agilniji od zapadnjaka. I onda me sad zanima upravo to poređenje. Da li si ti pronašao neku vrstu te neke komparativne prednosti kod tih ljudi iz Afrike koji imaju potpuno drugi set, pa ja ne znam, nisu to vrednosti, ali neko, drugačije su odrastali. Da li ima nešto što si recimo mogao da kažeš, aha, ovo je specifično za njih zbog načina kako je ta industrija funkcionisala i koji su sve koraci preskočeni i zbog toga oni možda progresivnije na određenom polju razmišljaju od nas. Kapiraš? Da, da, kapiraš. Što, ja mislim, ako da, nema, nema, nema. Ne, naš... pokušavam da vidim da li tačno nešto mogu da ubodem da, da ti sa te strane ovaj, da nešto da kažem da ono kao drugačije podneblje. Ono što su zanimljive stvari tamo je na primjer, kada ti podižeš neki projekat, zbog toga što su toliko ljudi kao pokušavali da prevare jedne druge kroz celu istoriju. Maksimalno nepoverenje. Maksimalno nepoverenje i ti da bi zapravo napravio projekat, ti se jako puno trudiš. Tamo su, jako mi je smešno da su novine i različiti sajtovi i portali koji prenose o tvojom projektu, neko jako dobro kotirani
i ljudi se trude da prvo rade na tome, da prvo rade na tom marketičkom delu, tek onda na razvoju svog biznisa, što je ovaj, jako mi je zanimljiva ovaj situacija, gde, na primjer, totalno mislim da treba da bude obrnuto, odnosno i vidi se sa zapadne strane, ovaj, fokusira se na razvoj toga, a sama će veze da se prošira. Nazovi. Ako se malo možda da se vratim, znači ono, generalno duguješ svoju karijeru u nekom razvoju interneta, da ne? U Srbiji za razvoj interneta. Pa ne, ne, govorim, ti konkretno si, kako ti kažem... Da, internet preduzetnik i internet sve što sam učeno učeo sam na internetu, da. I kako misliš da je ta revolucija uticala na mentalno zdravlje naše generacije? Dobro pitanje. Mislim da ima, mislim, sve ima uvek ono, kako, uvek dve strane medalje. Da, da, naravno. I ovaj... Mislim, apsolutno, jer ovo nije u stvari ni pitanje kao ono osude ili kao naravno pohvale nečega, nego upravo neki moj pokušaj da ja iskreno razumem gde leže neke zamke, gde su, znaš, sutra, i takođe ovo pitanje možda treba i se proširi na to kako će utičati na neke još mlađe generacije. Ja imam sestru koja ima 12. Ja mislim da sam ja nekako još uvek negde između tog što su moji roditelji bili, što je moja sestra, zbog toga što ja nekako sam odrastao bez interneta. Te prve godine, ja nisam im, tih prvih godina kad se formiraš kao osoba, ti nisi imao te neke stvari koje, na kojima ona danas apsolutno, mislim, ona ne živi, po meni ne živi toliko analogni život koliko živi digitalni život. I sad, baš me zanima iz ugloga neko ko, ja sam samo puki posmatrač i neko ko opet razume internet sa te neke front-end korisničke strane, ali ti si neko ko je, da kažem, bazirao nekako svoju karijeru na to. I onda me zanima gde ti misliš da tu leži i odgovornost kod određenih, mislim, ono, stakeholdera i kako se... Da. Kako je to promenilo neku fibru samog čovečanstva, činjenica, internet, kako je promenio fibru samog čovečanstva? Mislim, verujem da ono kao dosta je već filozofije, dosta priče bilo i oko toga kako je to na pozitivno promenilo. I da, mislim, zavrdržit ću se samo na tome dostupnost informacije, da sve može da se nađe i nauči, da je na dohvat ruke, toga smo svesni i neću uopšte pričati o tim, tom aspektu. Ono što jeste zanimljiva stvar, izazovna zapravo stvar u cijeloj priči, to je... Odgovornost koju imamo je, znaš, možeš da primetiš to prema svima nama sa različitim Facebookom, Instagramom, Twitterom i ostalim, ali kao tim, na druga reč, ne socijalnim mrežama. Društvene mreže, socijalna mreža je nešto što je... Tako je, društvenim mrežama. No. E, sa svim tim društvenim mrežama je to što većina nas, mislim, to je malo izlizana priča, ali većina nas prezentuje svoju najlepšu sliku tamo. Naravno. I svima izgleda, kada pogledaju tvoj neki kao profil, svima izgleda kako je tebi život bajan, sjajan, divan i to. I to je direktno uticalo na porast depresije, samoubistava i sve ostalo. Okay. Znači, mentalno zdravlje s te strane je ono deterioriralo zbog toga. Ali da... A ima i drugi deo. Dodao bi još jednu stvar zapravo tu. Mislim, bar se ja tako primetio, možda si ti tako nešto video. Ali ovaj, jako je zanimljiva situacija i sve češće vidim i po sebi i po drugim ljudima. Ovaj, zapravo to da... jako puno stvari koje čitaš na internetu ti samo iskazuju uspeh, uspeh, uspeh. I moja generacija, mislim, generacija kao, ajde kažem, mojih internet preduzetnika ili ljudi koji su naše godine, mi smo odrasli u to da smo se divili nekom Mark Zuckerbergu, nekom Elon Musku, nekom, znaš, ljudima koji su nešto pravili na internetu, ljudi koji su preko noći postali slavni multimilioneri, iako to nije tačno, ali je tako prezentovano da je on promenio boju dugmeta na nekom sajtu i sajt je jednom vredan 500 miliona i tako dalje, ovaj, je zapravo da ima 10 godina rada iza toga. I onda je počelo da se kroz sve što se dešavalo na internetu, počela je baš ona situacija da bude da zapravo se vrednuje to da treba da sediš po 15 sati dnevno i radiš, kidaš, radiš, kidaš, i da je to koncept i poenta života. I onda dođe do toj neke realnosti da te to šamari, zato što počinješ da svoju vrednost nekako prezentuješ i gledaš kroz tu prizmu, ako nisam pokidao, ako nisam nešto napravio od te kompanije, projekta, sajta i to, ja ne vredim. I mislim, to direktno najviše uticalo na ljude. I to može ne samo da projekat bude, dodobiti i za sve ove mreže. Ako ja ne izgledam dovoljno cool u tom separeu, ako ja nisam toliko nasmejan, ako ja nisam postao dovoljno slika sa plaže i ovo i ono i tako dalje, ja sam neuspešan, moj život je, evo, ja sedim ovde i radim, moj život je loš, a vidi te ljude kako oni imaju divne živote. Da, ja recimo mislim da se zbog toj cijele kulture kako sad da bi pre svega, ja mislim da smo mi upali u malo jedan jako zajeban moment gde su nama roditelji, meni bar, mi znam, ono,
dosta velikom broju mojih prijatelja, ono, ti možeš da budeš sve što želiš da postaneš. Znači, ti samo treba da se fokusiraš i da ono, kažeš ti ćeš biti, ono, bit ćeš, mi tebi spuštamo da budeš. Nekako naša generacija mojih roditelja nije imala taj odabir, ono bilo je komunističko vreme, bolje si zaposli, ceo život jedan posao, bla, bla. Nekako bilo, nađi svoje mesto u društvu i to je to. Sa nama je bilo, možeš da budeš sve što želiš da budeš. I onda dolazi do toga da smo mi nešto bili baš nabrijani, kad smo bili klinci, da kao sad samo sve čeka samo nas, da mi sad dođemo, napunimo 20 godina, gazimo sve to i onda te malo spiči realnost u glavu. Da. I ti shvatiš da ti ne možeš da budeš sve što hoćeš da budeš, da si jednostavno, da neće svako da te zaposli, da jednostavno si, kako ti kažem, realnost te razvali. I onda dolazi do toga da mi ono, opa, a onda gledaš to što kažeš, te Facebook, Instagram, da svako je sve drugačiji. Ali ja redazimo gledam sada stvarno moju, ja mislim da smo mi tu možda malo žrtve toga, ali moja sestra uopšte ne jebe to, brate. Znači, u kojem smislu? Ona, brate, pa njoj je, ono što sam ja primetio kod nje, da je njena digitalni život postao javni prostor. Ali bukvalno na nivou, nešto to smo razgovarali, ja sam to sa svojim devojkom razgovarao, baš ono, danas kada imaš tu neku platformu, bilo koja društvena mreža, i kada se na njoj ponašaš na određen način koji možda je potpuno normalan, znači, konkretno, desila situacija, moja devojka otpratila nekog lika na Instagram. I on je sutradan našao i rekao, što si mi ti ljuta na mene? I mi smo imali razgovor o tome šta to konkretno znači. Ja sam njoj rekao da se on osjeća uvređenim zbog toga što je to kao da si ti nekome prošao na ulici i nisi se javio. I sad mene zanima u kom momentu smo mi došli do toga da je jedan taj javni prostor i digitalni prostor izjednačen. I šta to u stvari znači? Jer moja sestra koja je klinka živi u tom prostoru više nego ja taj prostor mogu da razlikujem nekako, a mi imamo osjeća da ona ne. I onda ne znam, zato te pitam, kako celokupne sve ove dalje razvita, kako utiče na neko naše mentalno zdravlje, kako se mi menjamo kao rasa, kako funkcionišemo, kako komuniciramo. Kako ti to vidiš? Da. Pazi, ja sam od onih osoba koja jedva čeka i plaši se jedva čeka da vidi razbit toga kako će sintetički život da se spoji sa nama kao ljudskim. Mislim da to je neko neminovna stvar. Da, mislim da sigurno. Mislim, znaš, ono, kao, iz više razloga. Prvo je, u ljudskoj psihi je, nažalost, plus i minus to što imamo tu kao pohlepu, želju za moć, želimo više, želimo bolje i tako dalje. I ljudima kada se bude stvorila prilika, to ti ponuda potražnje. Ljudi žele da budu bolji u svemu i da budu jači i šta god. I cela situacija je takva da ti imaš potražnju toga da ljudi to hoće, ti će da proizvedeš nešto što će pomogne ljudima da budu to i bit će definitivno ljudi koji će to da urede, kojima će bitnije biti da budu uspešni nego to. Tako da mislim da će to desiti. Kako će to posledice imati, ne znam. Ako budemo dovoljno pametni, naći ćemo način kako da prvo radimo na regulaciji toga. Ima jedna jako zanimljiva Asimov, jedan od, ne znam da si čitao, sci-fi. On je pisao iRobot, između ostalo knjigu. Jako zanimljiv koncept, a to je da mislim da prvo moramo da radimo na tome da zapravo odredimo koje su to načela i kako treba da funkcionišemo i šta tu treba da gledamo sa strane, šta su zakoni, da kažemo, na tog sintetičkog života da se poveže sa ljudskim bićima, pa tek onda zapravo da nastavimo na tom razvoju. Da će to da uredimo, ne znam. Ja kad sam bio u Google na praksi, oni su mi rekli kao fazonu, mi ne pitamo se više da li će doći do razvoja artificial intelligence-a, nego pitamo se samo kada je to i na koji način će to desiti. I bukvalno oni imaju neku kao matematiku koja ne mora znači da je tačna, ali mislim, kako ti kažem, Google zna sve, jel? Da kao tipa, u momentu kada artificial intelligence bude znao isto koliko zna i čovek i da može da uči istim tempom kao što može da uči čovek, za nedelju dana tipa bit će najpametniji čovek, onda nakon toga za sat vremena bit će pametno kao celokupno čovečanstvo i za tipa 10 minuta nakon toga ono... Eksponencijalno. Apsolutna eksponencija. Jednostavno bolesno brzo će se to razvije i to će biti onaj moment kada ti neće moći to da zaustaviš i zbog toga mislim da treba da nađemo način kako da ugradimo cijel taj mehanizam različito ono kao zakone, što se kaže. Ali pošto pričamo o nekim novim tehnologijama, ti sad delimično uključeno nečem što je neko kao kriptovalute. To je neka možda, ajde, možda nije preteča, ali nekako možda dolazi pre... Šta bi sve te četiri reći tu sad trenutno? Za početak bih rekao da ovo nije finansijski savjet, ja nisam baš finansijski... Ja nisam baš finansijski
guru i nemojte da mislite ništa od toga. Šalim se, šalim na stranu. Ovaj, nažalost, moram to da kažem iz prostog razloga što jako puno se meša zbog toga što ta tehnologija blockchain koja danas postoji, jako povezana sa ekonomijom koju smo mi dobili kroz to što je neko kupio neki Bitcoin, neki Ethereum, izradio milione i tako dalje. Dobro, evo, okej, ajde počnemo oko, znači, od tu, te kriptovalute su dobile neki, mislim, doživjela neki pad. Što misliš se to desilo? Je li to privremeno? Zato što privremeno? Je ljudsko poklop. Ne, znači, prvo mislim da je privremeno, ovo je moj lični stav. Znači, dobro, tvoj lični ja stav. Ja mislim da će celokupna hteli mi, ne hteli, ta tehnologija će ući u neke različite pore. Da li ta tehnologija može zameniti sve? Ne. Da li treba da zameni sve? Ne. Da li mislim da nekim stvarima može pomogne? Da. Ja sam recimo čitao jedan članak koji je uporedio kriptovalute sa cepelinom. Dobro. Tehnologija koja je delovala obećavajuće, cepelin je delovala obećavajuće, međutim da je toliko problematična bila da se samo urušila. I da recimo neki ljudi su povukli paralele između toga i kriptovaluta da su prekomplikovane. Ali ti misliš da je... Apsolutno je moguće da se to desi. Mislim, evo ti, znači, prva stvar, čisto dan kontekst ljudima. Ušao sam u ceo taj svijet oko blockchaina pre, pa tako negdje, 2016. zapravo u to neko vreme. Ali ono što danas radim je, vodim razvoj i proizvod jednog od tih tokena, koji se zove Sentiment, koji je data analysis platforma, analiza uopšte šta sve dešava u tom blockchain svetu. Što se tiče apsolutno od ljudskog faktora, što ljudi diskutuju o tome, pa šta se dešava tu. E sad, da vratim priču na ovo što si pitao za... prva stvar, blockchain je kao bilo koja druga tehnologija, znači neko je došao do neke inovativne ideje i ta ideja sad treba da se testira i da se vidi da li to ima neke svrhe ili nema. Mislim da smo i dalje u test fazi, mislim da je rešio neke stvari, mislim da je pokazao potencijal što može da uradi. Sad postoje neke različite problemi kako da dovedemo do toga da je to jedan od glavnih problema, to je skalabilnost, odnosno da može da brzo i na lak način milione nekih transakcija se izvrši i da se zapišu na tom blockchainu. Dok ne budemo to rešili, ne možemo da pričamo o nekoj kao masovnom korišćenju te tehnologije. Da li će blockchain kao što vidiš danas biti taj koji će rešiti sve, ne znam, ne verujem, mora još dosta neke stvari da se promeni. Da li će iz toga nešto da se izrodi, mislim da hoće. Mislim da generalno je celo to istraživanje na dobrom putu. Znači, dam samo paralelu oko čega ti to pričam. I jedno jako lepo ono kao paralelu, jako često metafora koju ljudi koriste u tom blockchain objašnjavanju. A to ti je da nekada davno, kada je čovek izmislio prvi automobil, dobro, ceo svet je bio napravljen da radi na konceptu, da radi, znači svi putevi, sve je bilo napravljeno za konje. Za konje, upravo tako. I ona situacija koja se desila je da zapravo dođu ljudi i smevaju ti to zato što ništa nije, znači ono kao blatnjavo je, stavili su različite zakone gde si ti morao po petoro ljudi da imaš sa sobom da bi vozio kola. Ja mislim da je prvi zakon, jedan od prvih zakona bio da si ti morao da imaš lika koji ide ispred automobila i da ti najavljuje kola. E, tako je, da najavljuje kola i tako te različite neke gluposti. I onda je neko uzeo i dao šansu tome i počeo da pravi neke određene mesta, piste i tako dalje gde zapravo može da se to testira. I trebalo da se prođu iteracije i deset različite stvari da bi zapravo ti došao do toga da se naprave ti putevi koji dan za kola. Što to hoću da ti kažem je da trenutna infrastruktura i kako je napravljen konceptualno naš svet, kako funkcioniše svet, kako je centralizovana sva sistemi odlučivanja, apsolutno je daleko od toga. Jedan od najvećih problema je što ljudima taj koncept, kako to misliš da decentralizovano ljudi ili neki sistem može odlučuje za nas, dokazuje verodostojnost i tako dalje. To su sve sad matematičke stvari, ne želim da ulazim u tu filozofiju, ali ono što hoću da kažem je jako lepo istraživanje koje se dešava i ne vidim, jako mi je krivo kada vidim ljude koji imaju jako veliki problem sa time što ljudi istražuju novu tehnologiju. Danas je to blockchain, sutra će biti nešto drugo. Neko će fuzioni reaktor da krene da istražuje kako možemo da, ne znam šta uradimo sa tom energijom. Ne vidim problem u tome da se istražuje, vidim veći problem u tome što ljudi imaju ta veliki strah od inovacije. Ne znam zašto je to toliko problematično. Mislim, ja si ti ikad razmišljao o tome zapravo. Znaš, ono kao, meni jako pokušavam shvatiti koja god inovacija da se pojavljivala na ovoj planeti, uvek je većina ljudi imalo veliki problem sa time, jako veliki problem, jako velike svađe i onda trebalo da desi iteracije i problemi ispaljivanja i ne znam nija šta ono da se desi, da bi zapravo došlo od toga da se to konzumira. Si ikad razmišljao zašto uopšte tako funkcionišemo kao ljudski rod, znaš? Pa mislim, ono, u startu se bojimo promene, pa je to nekako malo prirodno, zato što promena u stvari znači rizik. Mislim, ako se vratimo na neku osnovu, ko smo u koru, ono, biološki, svaka promena u principu, u momentima kad si na, ono,
u savani, brate, i kada te ono, lovi lav, razumeš, svaka promjena nije dobra zato što ti se bojiš, ne znaš šta će se desiti. Onda to je nešto onako biološki nam usađeno, da promjena uglavnom ne mora da slučajno dobro. Ono gde sam ja, recimo, i mislim da, mislim, i uhvatim se ja nekada, baš onako kad pogledam, razmišljam, znaš, mene malo plaši, stvarno me plaši ta jaja. Jer onako imam osjećaj da je to neki monstrum koji je nesavladiv, onako, i to mi je, baš mi je to strašno i onda ne mogu da, znaš, s te strane, to je prva tehnologija za koju sam ja rekao, možda treba stanemo, da uopšte ne radim na to. I nisi jedini jako puno. Ali, znaš kako, to ti je ono po sistemu najslabije karike, ako jedan radi, to je dovoljno. Dovoljno. Nema tu kao da ti to možeš da zaustaviš i onda s te strane, samo ono možda bolje da se istražuje na pravi način nego da se ne istraži niko pa da neko ono bootlegging varijanta otkrije nešto i ode se u pičku materinu, mislim, mm-hmm. S jedne strane, ali stvarno me to, recimo, to me stvarno plaši. I, ali ono što gledam, recimo, kad god pristupam nekoj nove tehnologiji, gledam uvek kako se ona u stvari uklapa u koncept čoveka, mislim, ono, i šta su neke vrednosti koje treba i da se zadrže. Znaš, dolazi do promjena i gledaj, znaš, koja je razlika ako ti nekom pošalješ SMS ili DM na Instagramu? U principu nema nikakve, jel' tako? Da. Ali sve one druge te platforme koje su malo drugačije dovode do nekih promjena kod nas kao ljudi. I po meni je samo da se ti kao čovjek postaviš da razumeš šta ta platforma radi, mm-hmm. i da se ti na njoj ponašaš adekvatno kako bi se ponašao da se vratim recimo na ono, na taj Instagram je otpraćenje. Znači, neko se naljutio na nekoga zato što ga je ovaj otpratio sa Instagrama. To je, ja sam nekako preveo na to da si ti prošao ulicom i nisi se nekome javio. Meni je to suludo, zato što mogu da razdvojim te stvari. Ali nekome to nije suludo, zbog toga što je to govorim da to izjednačava, da digitalni prostor je izjednačen sa javnim prostorom. I onda sa druge strane, neću otpratiti možda nekoga, zato što mislim da je to pristojno. Jer ja mislim da je pristojno najaviti se nekome na ulici. I da je nepristojno krenuti glavu. Sada ako ja ne želim, gledam više taj sadržaj, nečiji, hajdovaću ga, šta god. Da, razumijem. Ali ja mislim da kroz svaku novu tehnologiju treba humanizovati tu platformu i ponašati se u skladu sa onim što su tvoje vrednosti kao individue, kao ono što ti zastupaš kao čovjek, kao vrednosti, da je na neki način prezentuješ. Znaš, ja zato recimo nemam Twitter zbog toga što je ne spada pod, ne mislim da se ne bih ponašao adekvatno i pristojno na Twitteru. Jer je to malo pre-hejt je za mene. Jer je uvek nekako, ja konkretno, to je, ja ne znam da li bih umeo da se adekvatno ponašam na takvom mjestu. A to je sad pitanje šta je advokatnaš, ono, to je, znaš zašto, jako je zanimljiva stvar, okay. Vratio bi na neku tu filozofiju oko advokatnom ponašanju i to mi je, ima veliki problem sa adekvatnim ponašanjem. I sve ovo ti kažem. Slušaj, pre svega, ovo je podcast u kome ja u fazonu ispred teo pijem, cugam, znaš ono, psujem. Nemam ja problem sa političkom korektnošću i tu razdvajam adekvatno ponašanje i političku korektnost. Ja samo mislim da samo mislim da je jedna ključna reč. Ne, super je to, nego kažem da osim ključna reč, malo zapravo spinujem ovu celu priču, zato što hoću kažem sa adekvatnim ponašanjem. Hoću kažem to adekvatno ponašanje. Jedan veliki problem i zašto je bio jedan od velikih razloga što je mene kao vuklo to da se vratim nazad u Srbiju posle svih engleskih, nemačkih, Portugala, Kalifornije. To je Kalifornije. Tamo bukvalno moje pitanje za tebe, zašto si se vratio, to je baš bukvalno da... Bukvalno je to. Znači jedna stvar je sve što volim je ovdje. I generalno kao razlog mog odlaska je bilo zato što sam teo da nahranim svoj mozak i da radim u nekim okruženjima, da razvijam stvari koje su zapravo u nekom domenu koje su meni zanimljive. E sad ono što naučiš da je super stvari kada si na internetu je zapravo da više nije ni bitno gde tačno sediš. I onda to je meni jako, jako lepo, zašto je jedino moja kancelarija i moj laptop i gde god da se nalazim i zato sam dosta menjao zemalja. I to je bila jedna od glavnih stvari koja je bila, pa čekaj, ja mogu napravim sebi sve te stvari tako što sedim u Srbiji. I onda je došla jedna od bitnijih stvari koja meni jako iritira, to je adekvatno ponašanje. A to je, znaš, ima jedan taj klip, jedan naši glumac, zaboravio sam čoveku ime, to mi jako krivo, iz Sarajeva, mislim, glumac, ali imate jedan klip gde on 3 minuta bukvalno gleda u kameru i samo govori, a gde ćeš, ma stani, ma gde ti, a ti, šta ti, da, znam. A kako ćeš, znači jedno, da, to je taj klip koji ona kao pokušava da svo vrijeme objasni taj način mentalitete našeg ponašanja, kao ti si sa Balkana, što god ti padne na pamet, ja bih napravio ovo. I to je, sećam se, moram da povučem paralel, jedan drug koji je završavao srednju školu, bio 2 godine u Americi u srednjoj školi, kad se vratio i pitao ga jedan drugar, ono, standardno, sedimo u paviljonima na klupici, pijemo pivo i pitao ga drugar, kao, ko je
po tebi glavna razlika između tvojih prijatelja u Americi i nas ovde? I rekao, pa glavna razlika mi je to što ja sad ovde prema te, ispred tebe ću da kažem, ej ljudi, razmišljao sam juče kako bi ja voleo da počnem da snimam amaterske filmove. I onda biste vas, Petar, ovde krenuli da me sprdate, da me pravite budalom, da mi govorite, brate, da sam čudan, da me zezate, zajebavate, pravite, znači sve ono najgore, razumeš? Ja bi se ostio kao kreten što sam uopšte pomislio to da uradim. Gde kada bi rekao, na primjer, tamo tako nešto, bila je situacija na kojoj rekao, znam osobu koja može da pomogne, znam ovo, znam ono. I jednostavno ne kažem ne bolje, znači uopšte ne postoji bolje mesto, svako mesto ima svoje pluseve i minuseve i za svaku zemlju mogu kažem pluseve i minuseve, ali način podrške koji u mentalitetu se jako često u većini slučajeva koje sam video kod nas, pa što je kao gazi, znaš ono, kad gledam pričam sa svojim prijateljima, jako puno njih, nisam zadovoljen svojim poslom, pa dobro, što mi pokušao da promeniš? A jeste. Jel, znaš, ono, kao, ima taj veliki problem i to je trauma da treba da sedneš i učiš nešto novo. Ili trauma da treba da posvetiš vreme tako nečemu, ili da probaš da apliciraš za neki drugi posao, ili da se osmeliš na neki rizik. I sad, apsolutno razumem da taj kao strah od rizika postoji, a znaš, baš je to bio jedan od razloga da sam, ok, imam sada mrežu ljudi, imam dovoljni novčani sastara da se igram i pravim različite stvari, imam jako veliku želju i energiju da se bavim time. To mi je jedan od glavnih ciljeva. Želim da u Srbiji poslednjih sledećih 10 godina svog života da kopam po mozgovima klinaca i klinki i da pokušam da im objasnim to što su ti tata, mama i različiti mediji rekli da treba da radiš ovo i ovo ono. Jednom ga kažem, pokaži zube. Volim ja tako da dramatizujem. A pokaži zube, brate. Ali zajebi me svega i ne, znaš ono kao, mislim, ja se sećam, ja sam uvek svojim roditeljima govorio jako mi drago što su uspeli da izađu sa time na kraj. Što god su rekli, ja sam rekao, hvala ti na sugestiji, razmisliću. I kao, nije postojala ta kazna, nije postojala ta stvar koja mene mogla da zaustavi ako ja mislim, uzmem, isprocesiram informaciju i razmislim na taj način. Želim stvarno da pokrenem klince sve te da malo drugačije razmišljaju. Da to što je njihovo okruženje u jednom smeru ne znači da je to ono što su oni. Kako to raditi na skalabilni, na skalabilni način? Pa mislim da ne treba razmišljati prvo skalabilno, jer već imamo dovoljno problem. Na zašto? Što ću ti kažem time? Mislim da je prvo jedna jako bitna stvar da kreneš od toga da zapravo radiš u maloj zajednici. Gledaj, na primjer, ovo što si ti krenuo da radiš sa Mokrinom. Dobro. Vi ste krenuli iz Mokrina i dosta naš ono kao, pokazao si kako možeš iz neke sredine koja je mnogo manja od nekog Beograda, Novog Sada i tako dalje, napraviš mesto gde ljudi imaju jako zanimljive teme, da dobijaju jako zanimljive sadržaje, ljude koji se pojavljaju tu. I onda sad razbiješ tu neku monotoniju i veru, ovo je malo seoce, zaseok ili kako god, ne znam stvarno kako se vodi, mokre, tako da neću, selo, kako se zove, ovo je malo selo i kao to je to, treba da se bavim x, y, z stvarima. Ti pokazuješ ljudima, baš ovim stvarima, mislim, sedimo ovde, pogledaj ljudi iz publike, ono kao, ti pokazuješ ljudima mogu da se rade totalno drugačije stvari i ti teraš ljude da razmišljaju o drugačijim temama. Pobogu, sedimo u Mokrinu u selu, pričamo o tome kako se povezuju sintetički i kao ljudski mozak i šta će to uticati na okolinu. Ja se slažem tu sa tom. Sa i to tobom. Je početak. Da. Ali znaš, koliko, znaš ono, ovo je drugi korak. Ti si sad upravo krenuo da radiš podcast. Okay. I to su stvari koje mogu da pomogu. Ali ja ti govorim zato što upravo kao neko ko veruje u mikroakciju, verujem i u makroakciju. Znači, verujem da su te dve stvari. Ti kad pogledaš ovaj podcast, ona je možda najbolja otelotvorenje toga. Ja verujem u to da ovde treba da sedi mali intiman krug ljudi i da priča o tome svaki srede. Ali takođe verujem u to da ovo treba da čuje veliki broj ljudi. Tako i ja na taj način nekako opravdavam neku skalabilnost kako ja vidim. I sutra će se naći neki pametnjaković Ivan ili pametnjaković Nemanja, koji će biti mlađi od nas jedno 15 godina, i reći, čekaj, ako ove dve dileje mogu da sede i filozofiraju ovako, mogu ja to da uradim. Ja, da slažem, da uradi ja, mislim, to. Ja mislim da je i to, tako to i mislim da se polako razvija celokupna ta Mini će pokrenuo podcast. Da, Mini će pokrenuo danas, podcast. Da, danas mislim da je danas lansiram, ja mislim. I to se polako sada razvija i to je okej. Okay. I zato te, baš zbog toga te pitam, ti želiš, mislim imaš znanje, imaš načine kako možeš da ljudima pomogneš da strukturiraju svoje misli i svoje preduzetničke ideje. Upravo zato te pitam, da li, skroz je fajn, danas smo pričali o tome da ne mora sve da bude skalabilno. Apsolutno. Nego da li imaš, jer ja mislim da je... Ima nekoliko faza koje vidim. Ne, jer ja mislim da je problem, znači da je naša vrsta... Da je naše obrazovanje previše rigidno i prevelike zaloge promeniti ga od spolja kao unutra, da, nego ono mora da se da mora nešto drugo da se promeni da bi naša ta rigidna forma obrazovanja prihvatila drugačiji na ono modus operandi da bi mogla da im, zato te pitam da li ako ne planiraš kao bilo, mislim da je ima, to skroz okej. Okay. Ne, ima neki. Jer ako to tvoj vibe, brate. Ne, ima nekoliko aspekata, ima jako. Mislim, uvek kreneš od toga gde ljudi danas provode vreme.
I to je onaj plus i minus što smo rekli, da. Pažnje na tim društvenim mrežama i pažnje na tim YouTube klipovima i pažnje na mobilnom telefonu. Tako da definitivno mislim ako želiš da dođeš do mladog naraštaja u Srbiji, morat ćeš da budeš tamo. I ne samo to, moraš da nađeš dobar način. Znaš, problem je u tome što, mislim, gledaj kroz odrastanje. Cool stvari su stvari koje su problematične, huliganske stvari. Znaš, glavni bajes, znači, glavni gaja u školi je onaj koji pravi problem. Da. E ti treba da dođeš do tog mindseta da nekako nađeš način kako kroz te uticajne osobe u različitim krugovima. Ja mislim da, ja mislim da su naši mediji i sve to što mi plasiramo na tom, to da to najveći problem da ti imaš, znaš, da su neki starlete i zadruga i cool. Zato moraš da pobegneš, zato, znaš, ono, neću uopšte komentariš medije u Srbiji. Hoću da kažem, znaš, ono, imaš te društvene mreže, imaš društvene mreže. I zapravo mislim da je to, kada dolaziš do tih kao, što ti kažeš, mikro uticajnih ljudi. Tu postoji demokratija što hoćeš da kreiraš i onda prati samo da si dovoljno kvalitetan da te neko zaprati. Pa imaš jednu stvar, ok, to. Drugo je da sa njima pokušaš da radiš na neki način na tom osvešćivanju, kako god to može da se radi. I treća stvar je, to je ono jako zamajac iz nekoliko stvari koje sam radio, od aktivističkih stvari koje radim i dan danas do nekih drugih stvari, to ti je da jednom kada ti kreneš da praviš nešto što uhvati se kao koncept zanimljivo ljudima, ljudi počnu to. Zarazno je, da. Zarazno je, drugi ljudi će to da urade. Jedan kratak primer ti je koncept nekih žurke koje radimo već 3 godine sa određenom ekipom u Beogradu. Ono što se desilo u toj cijeloj priči je da iz tog isključi se koncepta koji smo napravili. Je počelo sve više ekipe da se javlja koje prave te misteriozne tajne žurke itd. itd. Ljudi me pitaju, pojavio se neko ko je takav, kao šta vi mislite o tome? Kao, šta mislim, to je super, pravi mi novi koncept u gradu. Tera mi ljudi da razmišljaju na drugi način. Znaš, i mislim da je to jednostavno cijela situacija i ovde. Ako ti dođeš do toga da dopreš do mozga mladih ljudi, da je to super, ja to kažem, ono je Novak Đoković efekt. Znači, ako ti kroz ljude koji su mladi pokažeš, nađeš par uspešnih primjera koje pomogneš da se dopru do toga da budu kao, e, ovo su super ljudi iz mojih lokalnih zajednica koji su nešto radili, to je taj efekt, hoću ja da budem kao ta osoba. I tada zapravo dobiješ taj zamajac. Tako da mislim da saradnja koja mora se dešava između dovođenja mozgova i nekog znanja sa globalnog aspekta, otklanjanje straha, e, ja sam iz Srbije, iz random grada, sela, planine i pravljenja tog koncepta da kao spajaš to sa tim uticajnim osobama na internetu i na neki način kroz sve to zajedno ti možeš to da postigneš. Sve imam milion koraka koje ne bi te zamarao ovde, već sam razvio to sve, Bog da zdravlja, Bog zdravlja sledeći 5 godina, neće se i tekako čuti o tome. Ajde, mislim, pre svega, ja imam osjećaj da sam mogu pričam 1000 godina. Ono, ovaj... I to. I imam samo ajde da prebacim ovo što imam par pitanja koje uvijek postavljam sve ljude koji može. Dolaze kod nas, jer verujem da nekako su to neka, malo su standardnije pitanja, ali su opet nekako, mislim da su odgovori uglavnom netipični, ali recimo, ili imaš neku, brate, rutinu kada ustaneš ili prema što legneš spavaš, ono, ili ima nešto što misliš da je tebi kao, ono, otkrio si da ti, ne znam, ili lupam sad, iskrikirat ću, ali meditacija, ili ono, uradiš nešto, šta je nešto što radiš svaki put prema što, ili ako nemaš, nemaš, brate, ali prema što legneš spavaš ili kad, čim ustaneš? Flaša Jack. Šalim se. Kao, upalim zadrugu i gledam 3 sata. Da, upalim zadrugu i gledam 3 sata dok se ne uspava. Ne, zapravo imam taj kao neki bukvrak pred spavanje. Imam te neke zanimljive kao, jako volim konceptualno i filozofske neke članke da čitam pred spavanje. Tako da ono rutina... Jeste ti ono čita Stoik, Adej? Koji? Ono dnevna doza Stoika, ne znam kako se... Ne, nisam. Ko je to meni? Moram to da vidim. To je kao tipa svaki dan jedan stoički mislilac, imaš 365 poruka i svaki dan listaš jednu, ustaneš u sto, pročitaš i kao ono, u dan. Ne, ima miks je, znaš, ono, ide od tek sveta i tog prozentičnog sveta do neke filozofije, onako nas kao ljudske rase. Bilo što smatram da je nekako konceptualno meni zanimljivo. Time se pališ i gasiš, a? Pa, zapravo, gasim se time, u smislu, da, ok, lepo si rekao, palim gas, znači uzmem i pročitam par tih kao članaka pre nego što spavam i to mi je neka rutina koju sam razvio, da kažem. A za jutro, pa ne baš. Ništa, ako ustaneš i kafa je to. Ne, ali jedna rutina je, slušam tehno muziku kad se tuširam, ako ti to znači nešto. Znači nešto. Evo to je, tehno, znači mogu ti preporučiti za tuširanje, imam playlistu. Reci mi, koju knjigu si najviše puta preporučio ili poklonio nekome? Meni si preporučio sjajnu knjigu, krenuo sam do pola sam pročitao. The Merici efekt. Aha, da. Sećam ga se.
The Mom Test pola. I Medici Effect. Da, to su dve knjige, znači lepo si rekao. The Mom Test je jedna koja je više onako preduzetnička, kako neko ima ideju da nešto pokrene. Dosta priča o tome kako da prelaziš ljudima i da im ne otkriješ svoju ideju, da ih ne bi naveo na rešenje, nego da diskutuješ o njihovom problemu i razumeš kako oni rješavaju današnji problem, kako je to. A Medici Effect, kao što si pomenuo, knjiga koja pokazuje kako kad na jednom mjestu skupiš različite umove, iz različitih aspekata i priča o Medici, porodici i onda daje konceptualne ideje kako se to dešavalo kod njih. Šta se desi kada staviš umove koje su različitog karaktera na jedno mesto? Tako da Medici efekt, pročitajte obavezno. Dobro. Da sada držiš predavanje koje nije ono iz polja IT-a i nikakve tehnologije, da znači ono, bukvalno TEDx predavanje nečega što nije tvoja sfera. Znači ono šta je nešto što te loži lično i čega bi to predavanje bilo? Zašto svaka osoba treba da krene kod psihologa ili psihijatra u zavisnosti od Svarno? Situacije? Da. Zato što sa ponosom... E da, čekaj, moram to da uradim, pošto to radim već 5 godina. Sa ponosom mogu da kažem da 15 godina idem kod neuropsihijatra i psihijatra u različitim momentima. Jer mislim da je jedna stvar koju ljudi jako puno zaboravaju, pogotovo u Srbiji, koja je istraumirana zemlja od toga da si lud, čim odeš kod nekoga da pričaš o svojim problemima. Dobro. Mislim da kao što ljudi obraćaju pažnju svom fizičkom izgledu i o svom... Pa idu kod trenera. Tako, idu kod trenera. Mislim da je tužno, nemam bolju reč da kažem, tužno da ako bilo šta što te mori u glavi, ne možeš sam da rešiš, ne želiš da diskutiš sa nekim i ne pokušavaš da malo ono, radiš na svom osnovu. A viš, ja sam probao, brate. Dobro. I ne radim. Ili a nisam našao, možda nisam našao okay. pravu osobu, nemam pojma. Bukvalno, ne znam. Pa da, ja sam promenio 4-5 osoba sa kojima sam radio do sada u životu i svaka je imala neki određeni efekat u zavisnosti koja je bila situacija. A druga stvar je, upravo ono što sam ti rekao, ja ću naglasim, ne znači da svakome je to odgovor i ne znači da je to svako rešava na taj način. Ja sam totalno za probu svega, pogotovo tako nečega što ti država mentalno zdravlje, što si odnosno, ali ne mogu, znam, bio sam kod vrlo kvalitetne osobe, kod vrlo kvalitetne žene koja me vrlo dobro vodila kroz sve to, ali ja sam nekako imao osjećaj, ne znam, ne mogu ni sada da ga tačno definišem, kao da je... Gubljenje vremena? Ne. U jednom trenutku mi je samo pomoglo jednu stvar koja je bukvalno minimalna, nije mi u tom trenutku bila bitna, da je verbalizujem, a nisam je nikada zapravo pre toga uviđao možda, ali bukvalno nije bila ni vezana za problem, ni vezana situaciju u kojoj sam bio. Ja ne znam, ja mislim da valjda imam osjećaj da imam dovoljno otvoren odnos prema nekim ljudima. Znam da se nikad ne treba prijateljima i generalno opterećivati svojim nekim problemima, i to ali da imam nekako otvoren odnos prema onome šta me muči i onda nekako da imam osjećaj da umem da ga rešim. Što ne mora reći da je tačno. Pa ne, ali upravo si mi rekao, mislim, znaš, ono kao, to je, što ću ti kažem, znaš, ako nemaš osjećaj da treba da to rešavaš sa nekim, to je skroz okej da... Znaš, ono ne rešava sa nekim. Mislim, ono što sam teo da kažem, možda sam trebao da formulišem drugačije. Ne, zato što sam sebe postavio sam par puta to pitanje, da li u stvari nisam naišao na pravu osobu, to jest ne prepoznajem potencijal, a u stvari kada bi prepoznao potencijal i kada bi se zapravo nešto desilo, znaš, da li je to u stvari... Da li imaš potrebu? Ne, nisam... Upravo to ti kažem. Nemam uvek, nekad sam imao, otkud znam, nekad dešava se da si u momentima... Jeste. Ja to razumem, ali, znaš, ono, pitan se da li je to ono... Mislim da ti je sve ono moment, znaš, mislim ono kao imaš stvari sa kojima ti je lako da se izboriš sam. Ali mislim to onako ko je ekonomista, to ono koji je tu opportunity cost je, bih znaš ono. Pa ne, znaš, ono kao verujem da ti je, mislim, vremenom valjda kako i odrastamo počnemo da učimo ko smo mi, šta smo mi i tako dalje. Tako da mislim da dosta zavisi od toga, znaš, ono kao da naučiš šta tebi odgovara, šta ti ne odgovara, na koji način možeš da rešiš svoje probleme. Neko se samo zatvori u sebe, suoči sam sa sobom i reši te probleme, neko ne uspe to da uradi na taj način. Neko ima veću traumu, neko ima manju traumu. U zavisnosti bukvalno od situacije i osobe. Mm-hmm. Tako da znaš, ono, mislim da, ok, preformulisao bi, možda bi preformulisao, evo da ti kažem to, bukvalno preformulisao bi to da zašto je jako bitno da svako od nas konstantno radi na svom mentalnom zdravlju. I sad tu postoje različiti neki načini, a ja sam ovaj... Koji je, recimo, još jedan mimo psihoterapeuta? Različite aktivnosti. Meditiraš? E, pokušao sam više puta i obećao sam ponovo da ću da probam nekim ljudima, jako mi teško ide. Znaš što hoću probati? To hoću probati vipasanu. Za one koje ne znaju vipasana je da 10 dana se zatvoriš u nekom tipa, ljudi su sa tom i 10 dana nemaš nikakav kontakt, ono, bukvalno ne smiješ da razgovaraš, ne smiješ da pričaš ni sa kim i kažu da je prva 3 dana agonija, da se 4. dan, ono, malo čudno, da, ono, i bukvalno sve je posvećeno samo da se ti
to je neku dobar introspekciju izazov. U stvari. To je jako dobar izazov. Ja moram sad ti kažem, jako stvar koju sam, ja kad sam, hoću samo da zapamtim ono kako si, jako si lepo formulisao kad ti rekao zašto si se vratio u Srbiju, moram sam to da verbalizujem, si rekao ovdje je sve što volim. Ja kad mene neko pita zašto si se vratio u Srbiju, ja sam se vratio zbog toga što ja verujem da pripadam ovom kulturnom kontekstu. Ja verujem da je ono, ovdje treba, i da li je ovo najbolja zemlja, nije, da li treba raditi na tome da bude bolja, ja to stvarno duboko verujem, ali ovo je u jednoj rečenici, stvarno mislim da je divna formulacija u stvari, ono, ovdje sve što volim. I to je, samo ti kažem, ono, hvala ti što si nekako simplifikovao nešto vrlo jednostavna rečenica koju stvari nikad nisam izgovorio. I još jedno pitanje. Slušam. Šta je nešto što misliš što većina ljudi, čak i tebi bliski, ne znaju za tebe? Nešto što onako... Ovo je baš... Pitaš ekstroverta koji... Jako puno priče. Koji 15 godina kao psihoterapeuta, valjda zna. Da, ali ne znam šta nisam ispričao. Možda, kao što se recimo ovo, znaš, neke stvari ne odnose na neke ljude, da, možda se ovo ne odnosi na tebe. Šta je to što drugi ljudi ne znaju o meni? Ajde ovako. Ja bih ovo ostavio za sljedeći put. Jer ja stvarno hoću da sljedeći put izaberemo, možda čak i da sednemo da napravimo drugi set nekih tema. Može. Da ne bude u stvari ono neka vrsta forma intervjua, nego u fazonu za 6 mjeseci, godinu dana, ti i ja sedemo i imamo set tema, pričamo 5 tema. I da ti tad odgovoriš na ovo pitanje, jer stvarno mislim da su ovakvi dijalozi, kakvi god oni bili, bilo da su to nekako stručno vezano za IT, bilo da je ono stanje u društvu, mislim da možemo da otvorimo ove teme i da pričamo o njima. Ne, mislim da je bitno da ih otvorim. I, znaš ono, kome je to interesantno, kome nije, to ćemo vidjeti, ali hajde onda da se ono nekako dogovorimo, sad si ti zato, na 6 mjeseci sedemo i napravimo listu tema, pređemo i pričamo o tome. I hajde vidimo 10 stvari, ja bih volio da nađemo 10 ne slažemo. I da, to može bude zanimljivo. Znači, volio bih da nađemo neke, volio bih da nađemo tačke u kojima mislim da se ti ja ne slažemo i da probamo da to nekako iz argumenta, ono, znači, da se, to mislim da je najmožda zdraviji format u kojem neko, i pogotovo kod nekih slično mišljenika, da kažem. Da, i mislim zato što je jako izazovan i jako je zanimljiv generalno, trebaš pokazati. A ja onda mislim o tome, kako da nađemo tačke gde se ne slažemo, pa da njima debatujemo. A tebi hvala što si bio. Hvala što ste me ugostili. Dobro, bar je ovaj kraj zvučio kao kraj intervjua, drago mi što je ostatak, nadam se nije zvučio kao intervju. Ništa, hvala ti i da se vidimo za 6 mjeseci i da pričamo o tim nekim temama, pa valjda će biti nešto. Dogovoreno. Zdravo. Ovaj podcast je produciran od strane Mokran House teama. Za organizaciju i logistiku zadužena je Tamara Radan. Branislava Brandić je radila na dizajnu i montaži. Nikola Cvijan je tehnička podrška, dok je Tamara Kojić konceptualni konsultant. Epizode vodimo Bogdan Srbljin i ja, Ivan Brkljač. Zapratite Sofra Sredom podcast kanal i ocenite nas na vašoj podcast platformi. Čujemo se sljedeće srede sa novom dobrom pričom.